Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka NURDOR je neprofitna, nevladina i nestranačka organizacija čiji je jedini zadatak da deci oboleloj od karcinoma i njihovim najbližima pruži praktičnu, emotivnu i materijalnu podršku. Sa aktivnostima NURDOR-a uz šansu da i sami pomognu, Knjaževčani će se upoznati 15. februara, kaže naša sagovornica Mirjana Ljubisavljević. NURDOR već nekoliko godina unazad u 40 gradova u Srbiji organizuje humanitarni događaj, odnosno humanitarnu akciju kojim se obeležava svetski dan dece obolele od raka. Ovom prilikom se priređuje jedan prigodan program kojima se animiraju građani i svako od volonteri i prijatelja udruženja nudi zapravo svoje usluge i pokazuje ono što zna da radi, voli da radi, a s druge strane je jedna u pozadini jedna jako humana akcija koja je važna, za mene ima, za svakog ima jedan bukvalno od nacionalnog značaja, a to je ovog puta izgradnja hematoonkološkog odeljenja, novog hematoonkološkog odeljenja u Nišu, koje je jako važno u ovom trenutku, u današnjici, za decu i za naravno poboljšanje uslova dece koja se leče u ovom delu Srbije. Tako da, eto, ovo je zapravo cilj u kom treba svi da se ujedinimo i da bismo svi, koliko možemo i na način koji možemo, pomogli. 15. februara od 12 do 14 časova, u 13 časova bit će pušteni baloni podrške za decu koja se leče ovog trenutka i za decu koja se leče ili za decu koja, nažalost, više nisu sa nama. Eto, to je jedan čin podrške. Zapravo, u ovom jednom mini programu bit će i mađioničar i kolovan i radionice za decu i, eto, građani su se ponudili da doniraju svoje ručne radove za ovu priliku, tako da, eto, stvarno svima hvala na ovom odzivu i na ovoj podršci. Dobili smo podršku kabineta predsednika opštine, dobili smo podršku Doma kulture, dobili smo podršku svih divnih ljudi i volontera i mogu da kažem da ljudi ovde žele da budu humani i žele da daju sve što mogu i sve od sebe i da pokažu ono što umeju za ovu priliku i hvala im na tome. Mirjana je majka devojčice koja se borila sa ovom teškom bolešću. Ona iz ličnog iskustva govori o značaju psihosocijalne podrške koju je cela porodica imala od ljudi iz NURDOR-a. Naša lična priča je da smo mi roditelji deteta koje se borilo sa ovom bolešću i odatle kreće naša inicijativa i motivacija da ovako, da se za ovo udruženje čuje i ovde, da bi svi ljudi koji, kako na način koji mogu, pristupili i pomogli i dali svoju podršku ovom udruženju. Moje suprugovo iskustvo je zaista pozitivno, mislim, u toj jednoj situaciji koja je bila negativna, mi smo naišli upravo na tu psihosocijalnu podršku, na razumevanje, da shvatimo da nismo u tom trenutku sami, da postoji neko ko zna sa čime se svi nosimo, mislim, ne samo i dete i mi i cijela porodica, i stvarno, ja kažem, upravo je i ovo moja motivacija, zato što je jedno naše iskustvo jako lično, a i hvala im na tome, zapravo zbog toga, i smatram da za NURDOR treba da se čuje i NURDOR-u treba da se pruži podrška. Podrška u napređenju kvaliteta lečenja dece može se pružiti slanjem SMS poruke na broj 1150. Cena poruke je 100 dinara i važi za sve mreže. O načinima kako možete da pomognete malim herojima koji se svakodnevno bore za sopstveni život možete se informisati i na zvaničnom sajtu NURDOR-a, a 15. februara se svi vidimo na Gradskom trgu u Knjaževcu.